dobar dan. Hvala. Prelepi ste. Odlično. Hvala vam puno. Više ne znam šta da obučem. Da, jučer smo pitali za Avalu, jer su me iznenadili. Čujem da sam kupila stan. Ako nađu taj stan, neka mi prijave pod hitno. A inače planiram farmu, da zidam farmu prasića na Avali. To je jedino znači. I onda ćemo ove koji se interesuju da dovedemo da budu tamo malo da poslužuju i da rade. Jel može? Gde? Pa na farmi. Treba nam stručno osobi. Naučit ćemo ih. Naučit ćemo ih. Emitovana je prva emisija, odgledali ste, kakvi su vam utisci nakon te prve? Fantastični. Ja sam jako ponosna na ovogodišnje kandidate. Nismo ih čak ni sve preslušali, a ovo su prvi utisci. Imamo fantastične kandidate. Imat ćemo adekvatnog rivala za borbu. U ove projekte su uloženi i s jedne i s druge strane ogromni novci da bi sve to izgledalo i lepo i svetski i upakovano. Ceca, vikala su deca. Ne dobacuj, ne dobacuj. Dobro izgledate, mala. I vi veliki. Ljubim. Tako da mislim da će biti dobra sezona, atraktivna sezona i s jedne i s druge strane i nama i njima želim mnogo sreće. Hvala također.